Ulazim u teren, spreman da haos pravim. Koji kvad da kupim, koju kacigu da stavim. Rešit će ti brat, bez ikakvih problema. Mehaničari tu su, da ne bude dilema. Ajde reši bratu i u nevolji pomozi. Da ne dođe do greške, da pametno se vozi. Ajde sad svi zajedno da rešimo bratu. Da nam niko ne ostane u blatu. Pozdrav ekipa, dobrodošli u prvu epizodu našeg serijala Ajde reši bratu, koji će se baviti svim pitanjima i nedoumicama koji vozači imaju. I ovo se posebno odnosi na one koji prvi put kupuju kvad. Dakle, prva stvar na koju treba da obratite pažnju, ajde da pričamo sad ukoliko kupujete polovan kvad, jeste na samo stanje kvada i ukoliko ste u prilici, stvarno ne bi bilo loše da povedete i mehaničara sa sobom ukoliko imate nekog drugog mehaničara, kako bi on mogao da pogleda na licu mesta, da se pogleda servisna knjižica i da se generalno pogleda celo stanje kvada i da se proceni da li možda ne bi bilo nekih tumbanja ili nečega što možda prodavac nije rekao, odnosno prećutao. Ako kupujete nov kvad, s druge strane opet pogledajte i papire, mada bi tu trebalo sve da bude u redu i naravno uz kupovinu kvada odmah treba da ide i kupovina opreme. Dakle, prva i osnovna stvar koju bi trebalo da uzmete jeste kaciga. Nažalost, mnogo je danas prisutan trend nenošenja kacige ili nošenja kacige na pola glave, što nije pametna stvar i različitih komentara tipa kaciga je za žene. Ne, to je velika greška. Kaciga čuva glavu, kaciga čuva život, tako da obavezno kaciga, obavezno da se veže, da li idete u neku laganiju vožnju ili pričamo o nekim ozbiljnijim vožnjama, znači kaciga je nešto što ne sme da se zaboravi. Ne bi bilo loše ukoliko ste u mogućnosti da kupite i dobre čizme zbog samog terena i naravno možda nešto što je trebalo da stavimo čak na prvo mesto, ne treba da vas bude sramota da pitate. Ukoliko niste sigurni, ulazite u neki teren, uvek pitajte nekog ko ima više iskustva kako bi vas malo uputio i malo vam pomogao. Dosta se raspitajte i obratite pažnju i na same brendove kvadova pre nego što kupujete, kako biste mogli na najbolji i najsigurniji način da odaberete ono što će vam odgovarati kasnije i za teren i za vaše potrebe. Nemojte da se takmičite, nemojte da žurite, dajte sebi vremena da se upoznate sa kvadom na pravi način, čitajte uputstva koja dobijete, uvek uzmite u obzir vaše znanje i poznavanje kvada i terena. Nemojte da žurite, učite postepeno. Kvad ste kupili zbog sebe, radi uživanja, radi lepe, prijatne vožnje, radi druženja. Nemojte da preforsirate sebe i da ulazite u nešto za šta niste spremni. Tako da samo lagano, postepeno, sve će doći jedno po jedno, ne treba forsirati i treba dati akcenat druženju i uživanju u vožnji. Iskoristite svaku vožnju da naučite nešto novo što se tiče uspona, što se tiče spusteva, bokova. Ulaganite vožnju i što se tiče samih kvadova za početak, nemojte da se zalićete, nego samo polako, manje kubikaža, kasnije kako raste vožnja, tako dolazi i veća. Što se tiče same
opreme u smislu oblačenja. Nemojte da zaboravite ni rukavice. Ne bi bilo loše da imate i dres sličan ovome koji ja trenutno nosim. Zašto? Kada uđete u teren, dosta će se dešavati da vas zakači neka grana, možete da se ogrebete, možete da se povredite. Gledajte da vam ruke uvek budu zaštićene od toga i od, ne znam, kamenčića, od udaraca. Što se tiče oblačenja, iako idete u šumu, na planinu, gde je razlika u temperaturi u odnosu na grad, vodite računa o tome da se ne pretrpavate, da se ne oblačite preterano, pogotovo ukoliko možda kod sebe nemate neki kofer ili ranac ili bilo šta. U nekom trenutku će se desiti da u toku vožnje će vam biti i previše vruće, smetaće vam nešto od garderobe gde može da dođe i do gubitka fokusa, da se nešto, ne daj Bože, desi, tako da i na to treba obratiti pažnju. I druga stvar na koju treba obratiti pažnju jeste da šta god da oblačite ne treba da vam smeta, ne treba da vam bude ograničenje u vožnji, da li pričamo o malim rukavicama, da li pričamo o malim duksevima, jaknama, o pantalonama, morate uvek da imate kontrolu nad vozilom. Tako da šta god oblačite mora da bude komotno, ne sme da vam smeta i mora da vam obezbedi normalno i sigurno kretanje. Dakle, kao što smo rekli, kada smo pomenuli opremu, vrlo je važna agilnost na kvadu. Dakle, oprema ne treba da nas sprečava u tome da bez problema možemo da se pomeramo, da vozimo, da dajemo gas i tako dalje. To se i konkretno odnosi na same rukavice. Rukavice ne treba da kliza sa volana. A ono što svakako savjetujemo svoje našoj braći koja odvajaju sredstva da kupuju kvad, možda je bolje i platiti sam kvad malo manje, a tu razliku odvojiti da se uloži u kvalitetnu opremu, zato što ulaganje u sam kvad nema puno smisla ukoliko ne uložimo i u opremu. To treba da bude jednako, vrlo dobro treba budete opremljeni za šumu i ukoliko ste i u početku u situaciji da kupite kornjaču i štitnike, to bi bilo sjajno, ili makar neku jaknu koja u sebi već ima te neke štitnike kako biste zaštitili laktove, ako pričamo o pantalonama, pogotovo kolena. A što se tiče samih čizama, čizme su tu da zaštite zglobove, tako da gledajte da što više inicijalnu uz kupovinu kvada uložite sredstava i u samu opremu. I ono što uvek savetujemo i kroz sve naše emisije jeste da nemojte nikada da idete sami u šumu. Ne čak ni u smislu da sa sobom vozite nekog pozadi, već da sa vama pođe još jedan ili ne bi bilo loše čak i 2 kvada za slučaj da se, ne daj Bože, desi neko prevrtanje, da treba da se izvlačite iz blata. Vrlo je važno da niste u tom trenutku sami, jer nikad ne znate šta može da se desi, ne daj Bože desi se neka povreda, ko može da vam pomogne u šumi, nemate signal, ne možete nikog da dobijete, tako da nikada, apsolutno nikada sami u šumu i nikada bez opreme. Ukoliko budete imali još nekih dodatnih pitanja, kao što smo rekli, ukoliko imate neke predloge, neke ideje, ukoliko mislite da neku temu možda nismo prešli, a smatrate da je vrlo važno, pišite nam, uvek ćete u dnu ekrana moći da vidite našu e-mail adresu, a u opisu samog videa ćete moći da nađete linkove koji vode ka našim profilima na socijalnim mrežama. Uvek možete da nam se obratite, takođe možete da nam se obratite i u komentarima ovog videa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se, budite u toku sa sadržajem i vidimo se u terenu. Vozite pažljivo, vozite sigurno. Pozdrav! Ulazim u teren, spreman da haos pravim.
reši bratu i u nevolji pomozi, da ne dođe do greške, da pametno se vozi. Ajde sad svi zajedno da rešimo bratu, da nam niko ne ostane u blatu.